Pokušao sam je objasniti, ali... Hotel, ja imam jezik i znam sama reći što mislim. Jezik je sladak, jezičina je otrovna. Veoma zrelo, zaista. Prekinite oboje! Ne, ja ne moram trpiti ovakvo deranje. Ako nećemo promijeniti komunikaciju, onda slobodno mi date otkaz odmah. Ovakvo deranje trpili su mnogo veći igrači od tebe, Irena. Sad spusti loptu. Dobro, dogovoreno. Onda možemo odmah porazgovarati o nekim pitanjima, ako se svi slažu. Prvo je recimo koji je točno moj posao, jer meni to i dalje nije jasno. Sigurno ne maltretiranje investitora. PR koji ne smije razgovarati s ulagačima, to ima stvarno samo u ovoj firmi. Ulagači su moj posao, tvoj posao su mediji. Ili sam ja nešto pogriješio? Ali ja tim medijima moram nešto ponuditi, što točno? Pa ja ti trebam objašnjavati što je tvoj posao. Šopa ih glupostima, molim. Eto to. Čula si me dobro.